stupiti u brak i zakljeti se za vječnu ljubav. Tu ne treba treća osoba da se miješa, niti trećoj osobi tu nije mjesto. Smatram da netko ko osjeti da se treća osoba upetljala u odnos, moje mišljenje je da treba na vrijeme da se raziđu dvoje ljudi, jer je ta treća osoba ušla, znači tu ili ispašta dijete ili ispaštaš ti. Ja sam za to uvijek da kad bi saznala, na primjer, ajde mogu reći iz svog iskustva, kad sam saznala, odmah sam se povukla iz tog odnosa, nisam tu da bi davala neke šanse, nešto ispravljala. Ja čim osjetim da je moj brak ili odnos ugrožen, ja se povlačim, tako da nikad nisam bila za prevare i nikad nisam varala. Dobro, ajmo tu. Ajde. Znači ja branim stav ne, za... Ti si za sav razvrat, blud i ostalo, to smo vidi, ja sam prvi mjesec, kad sam imao prvo izlaganje, ja sam rekao da se ponosim tim što... A, o, brate moj, da li je moguće? Znači, pa hoću da znam. Ne kreneš mi misao. Ne treba mi reći, hoću da budem u te, da god hoćeš i pitaj. Ne, nisam ja se, ne bilo ko da mi je rekao, ne krenuo si mi misao. A znam što sam teo da kažem. Naveo sam prvi mjesec dana da stvarno nikad nisam prevario to što se ja zajebavam levo, desno, to je moja stvar, ali da mi je varanje ružna stvar, ali pošto branim ovaj stav, počet će ovako. Vidi, to ne mora da bude stav da li lično, si ti, da ti varaš, nego ti možeš biti s nekim ko vara i automatski da imati kažem, naprimer, da. U odnosu, da, treba kao da bude stav. Varanje i tekako ako ne pružaš svojoj voljenoj osobi onoliko koliko zaslužuje, onoliko koliko treba da dobije od tebe, da, treba da te vara ako si to zaslužio. Moram da pričam ovako, zastupam ovaj stav. Druga stvar, navešću ti ovakav, evo imamo ovdje dva primjera u kući. Slažem se da treba partner da vara svog partnera, ali isključivo da ga gleda preko TV-a na malim ekranima. Navešću primjer Bojane, nju devojka gleda kako ona nju vara. Jedna se slaže sa jednim, druga se slaže sa drugim. Pretpostavljam da kad izađu da će da bude i dalje zajedno. To je meni sasvim validno, sasvim ok, to je javna prevara. Ni jednoj ni drugoj, jednoj drugoj se to sviđa, jedna stvar. Druga stvar, voleo bi, eto, imamo isto primjer, Anite i Matore u braku. Uvijek bi voleo da budem Anita, koja vara, koja je bila, da kažemo, preljubnica, zato što vidjeli smo njeno fizičko stanje posle tog saznanja, kako se zove, kad se saznalo sve, kad se raščivijalo, vidjeli smo fizičko stanje Matore, vidjeli smo fizičko stanje Anite, ja bi voleo da budem Anita i to je to. Pa dobro, svako bi više volao se jebe preda nego da pati. To je apsolutno, ne generalno, kažem, ne mislim sad samo na tebe. Ajde, Bojana, pošto te pomenuo. Joj, brate. Da vidimo šta radi ta devojka i da li si za ili si protiv. Ne, da, ja bi sad da se zamenim i da pričam kako dobro je bacim po izolaciji i to, pa onda čekati da će neko da ustane priznome za vezu. Više bi volao sam na toj stolici. Ali pošto sam na ovoj, gdje se priča o braku kao instituciji. Ja ne mislim da se ovdje priča kao o modernom braku gdje su brakovi začeti zasnovani na nekoj koristi. Što se tiče braka kao institucije, ja ću da kažem da u tim bračnim odnosima itekako treba negovati te odnose, itekako treba da postoji poštovanje, razumevanje, tolerancija i sve ostalo, tako da što se tiče toga ne treba varati i negdje moj stav je što se tiče toga da ukoliko dođe ipak do nekog razdvajanja i negdje do nekog zasićenja i prezasićenja da treba završiti, okončati taj brak i da ne treba ulaziti, uvoditi neku treću osobu u taj brak i praviti neke razdore u tim odnosima, tako da eto. Ti raskinula sa devojkom javno pa ušla u vezu. Ja nisam raskinula. Marko! I nisi ušla u vezu. Nije ušla u vezu, nije raskinula. Ja sam neuračunjiva. Au, vidim. Zašto je poenta? Bebice, ajde tebe. Ja sam puna komentara na ovu temu. Slobodno vi mene, ima vas svašta da kažem. Vidiš što ona prije, Maja najiskrenija. Da, da se slađeš s mamom. Najiskrenija, da. Pa Caroviću. Sedi, Majo, slažem se da si najiskrenija. Samo jedna rečenica. Šta je isto poenta?
pojete zbog čega muškarci varaju. Ajde, kažem uglavnom... Ja sam to sad upravo rekao, Maja. Žena uvek mora da bude lepa svom muškarcu. Ne, ne, varaju zbog životinskog nagona, koji svi imamo. Ja se ne kažem... Ima i toga, Maja, ima i toga. Ali, ako mu dovoljno ne pruža partner koliko bi trebalo da ima, a to partner se pravi lud, primeti da mu ne pruža... Pa nije samo nedostatak seksa, valjda razlog za varanje. Može neko i da ti se svidi, da se zaljubiš sa strane. Žene se zapuste. Kad to kažem, to je stvarno tako. Tiho! Dođu kući, one smrde na prebranac, kiseli kupus, ovolika punđa na glavi, varjač! Varjač u rukama! To je seksi, Majo! Metaforički! Za koga? Za muflona! Varjač u rukama, znači smrdi na zapršku, onda izađe napolje. A kad je... Samo se jebo ove bez zapršku! Samo sekund! Izađe napolje, vidi neku doteranu, napucanu... E, to su te vrednosti! Miriše! On miriše na šanel! To su te vrednosti! A ti da si žena znači da prevari. To su čeve jednosti. To znači da isključivo brine o sebi. Danas je braka koje se zasnivaju na strani stavlja osobu sa kojom je. Ali brine i o sebi da ne jebeš skor. Ali i o sebi. Pa ne baš ako ne prekada. Zašto gledaju? Bore vas, gospodine. Ne slažem se sa Majom. Zašto? Boje sa muđem. Može jedan argument. To je argument. Bolje tako, nego to što... Čekaj da ti dam jedan argument. Maja, vrednosti su izgubile tako da... Što se tiče... Jako pa i braka, ne može. Totalna debilana, totalna... Šta imaju žene? I njegovane žene imaju muževe, pa ih muževi varaju. Naši negovanije. E ovako, ne. Mora žena, ne može, ne. Zbog čega gledaju sređene devojke? Svaki muškarac, pre nego što uđe u odnos, hoće lepu, zgodnu, atraktivnu devojku. Kada uđu u ozbiljni, ono želi da je promeni. Sve to što mu se u početku svidelo kod nje, posle toga počne da mu smeta. Znači, kratke sukice, našminkana, sređena, uredna. Znači, žene trebaju da vode računa o kući, o porodici, ali isto tako ne treba da zapostave sebe. Zbog čega to kažem? Zbog toga što on neće posle određenog vremena kada mu je svega preko glave, posla, dođe umora, nervozan, onda uđe na vrata, vidi nju nadrkanu koja skuvala prebranac i dalje se osjeća na luk do kapije, crni luk, tako je, da, i pazi onda. I naravno izađe na ulicu i vidi ne... Aj kratko, ša. Evo samo kratko, naše stavove, jer ljudi nemaju, nijem dođe niko, jer nije rekao dve rečenice. Žena treba da bude sređena, skockana, sve stoji. Sve stoji da žena bude sređena i skockana, ali ne 24-7 da se naprakava, jer samim tim dokazuje da je sama sebi bitna. Nekad može i u majičici da bude, i u šorciću, i u gađicama, bez šminke, čisto uredna, pa da je seksi i da privuče svog muškarca. Znači, tako... Marko, isto se tako ne slažem. Da, ali, ako ustaneš ujutru i naprekaš se, ideš napolje, znači, gledaš da, znači... Ne, ja pričam. Ali ako si samo sebi bitan, šta će ti partner? Šta će ti partner, onda budi sam. To je znači. Samo da dovršim. Samo da dovršim. Nisam volio u početku s tobom stvari, ja si sebi bitan ako sebe. Ako, ali što ne da ću da te ceni i poštavim? Samo da dovršim. Ja nisam dovršio. Onda neće ni onda te ceni i poštavim. Žena koja brine samo o sebi i zapostavlja muškarca. Ne zapostavlja. Znači, ja sam tebe, na primjer, upoznao i u šorciću i bez šminke i čupavu i ovako i onako, meni se sve svidjelo kod tebe. Nisam te upoznao na šminkanju 24-7 skockanu haljinama, bundama, ne znam. Ja sam tebe u svim fazama upoznao i to sam zavoleo. To su faze koje ja volim. Ja volim ženu i da vidim i čupavu i ovako i onako i sređenu. Sve komplet, to mi se sviđa. Kad je 24-7, samo nafrka na piči negdje ide, znači brine samo o sebi, voli samo sebe, zapostavlja osobu. E, ali ona sad tebi kaže treba iti malo sebe da poštoješ i da voliš da bi te ona... Pa ako bi ja gledaj sebe, na primjer, nafrkavo, non stop zujo, nikad nisam kući, nikad nisam u gaćama, ne igram igrice, ne gledam filmove ovo ono, znači tebra šta to govori, da tražim negdje ono što nemam kod kuće. Tako da treba da bude i ovakva i onakva, znači i sređena i čupava. Ti šaki dođi u reality uvek će... Ali kad je non stop navrkan i svi ko robot mi, koji će mi kurac,
Ta nije samo, ta je samo za sebe. Znači, Miona ti ne treba. Miona mi treba u svim fazama gleda. Tako da ja volim, kažem, ne slažem se, u potpunosti slažem se jednim delom sa stranom ovom levom. Za, sa stranom za. Jednim delom. Da žena treba da drži do sebe sve to, ali kažem ti, najseksi, najsimpatičnije, najlepše mi je onako, ujutro onako kad smo nikakvi, sve to tu mi je najsjađavi. Nije samo fizički, tako je, jebeš ti onu koja te samo fizički privuče, brate, a da nema mozga, da nema šta da priča s njom. Koji će mi kurac da mi bude samo lepa? Treba da ima i mozga i da je nasmijana, ne mora da zade. Danas ne mora niko, danas ti je isplativije da... kupiš gotovu klopu nego da kuvaš, tako da ne mora da zna da kuva. Kolege su pogrešno protumačili. Ja nisam rekla, žena mora da posjeduje, fizički izgled je bitan, ali nije presuda. Harizmu, da vodi računa o kući, ako je majka da vodi računa o detetu. Znači, sve te elementarne stvari se podrazumevaju. E pa tako se trebala kapša, ne samo da se skockava, brate, i to je to. Drvo da gledam. Ali ne da zapostavi sebi, jer hoću da kažem da žene nekad zapostave sebe. Majo, ajde ovaj demantom, izvini. Ajde. Ali što mene zanima, treće lice, da tebe gleda kao seksualni objekat. Treće lice koje se umešta, ti si sad u braku. Dobro. Pa zavisi u kom slučaju, nekad ovako, nekad onako. Pitam sa Maju. Treće lice će, možda te gleda kao seksualni objekat. A taj s kim si u braku te ne gleda tako sigurno. Ne mora da znači, možda si ovaj zaljubi. Ne, kako da ne. Ajde čujemo bebicu pa ćete nastaviti. Onda prihvati i kutlaču, i varjaču. Prihvatam. I čupalo, i dlakavo, i ovako. Ja prihvatam. Ali ne sad se prihvate. A ta treća osoba sigurno neće da ti dam jedan argument. Nema argumenta. Ima, evo ti. Znači ja kažem, to su one Iva reči, kako će to dolazi u obzir. Ali i da ne zapostavim sebe. Ajde bebicu da čujemo, pa ćemo zapraškama posle. Ajde, bebica je neko ko se vidi da ne voli baš zapraško. Jebote, znači razmišljam sad u svakoj debati sam. Ako pratite sve ono što podržavam ja... Pa ti još se nisi porodio ovde. Ako pratite sve što ja podržavam, bit ćete idealni, majke mi, Jura. Pa ti si svuda i zajedno. Definitivno, da. Života mi, Jura. Evo. Tu ćemo ovu tvoju postati serku. Što bi rekao Mima Karadžić, svako od nas je nekad bio špijun. E, tako ja podržavam te prevare, promene u braku. A čist primer, za sve sam ovde, definitivno. Prošle i preprošle godine svi ste pratili moj odnos sa Miljanom. Imala je dozvolu da me vara, vraćali se, mirili smo se. Do tad smo bili zajedno. Jesmo bili godinu i po da nije brak, ali s čim je 6 meseci duže, to je... Tebe kad je prestala da te vara, ti se odljubio. Tako je. Čim je prestala da me vara... Čim je prestala da me vara da jede one palačinke samo, ja se povukao. Više nije zanimljivo, tako da... Treba prastati te prevare, treba treće lice biti. A zamisli kao Maja Marinković. Pa si izmešaš malo tu, razumeš? I to bude top. Da si bolestan ili da si gej, pa da kao si sa devojkom da prikneš to da si gej. Ili da si bolestan. Tako, ovako, opravdano, sve je to. Sve je to super, ja to podržavam, tako da, znaš, čim ti je tu dosadno, tu nađe nekog ili ti ili ona, znaš, tako da... Hvala, bebica, ajde Miljanu da čujemo. Pošto bebice... Prepoznaju kvalitete u mom liku i delu. Dobar dan, poštovani gledalci, dobar dan vam. Elitarima, što se tiče prevara u braku nikada nisam bila. Niti bih iskreno... Ili u vezi piše. Dobro. Niti... Piše u vezi, da. Niti bih... Ja pričam o braku. U braku nikada nisam bila. Niti imam preterane želje ovako s godinama da se udam, da uđem u brak. To sam razmišljala sa 24, 25, pre nego što se Željko rodio. Sada želim da živim slobodnim životom. U smislu ne slobodnim životom da danas jedan, sutra dva, preko sutra tri. Ne volim ja to, to mene ne privlači. Ta promjena partnera. Ja volim zabavne, duhovite muškarce, kao što ste mogli da vidite. Jednom se dogodilo da sam ga prevarila, ali da ga nisam prevarila, ne bih shvatila ni da je bio najbolji. Tako da, što se toga tiče, dobro je što sam to uradila, jer je to samo učvrstilo naš odnos i mene za njega. I ja i dan danas volim tog čoveka i posle svega ja volim njega. Tako da... Shodno mojim roditeljima i nekim ljudima koji žive u bračnoj zajednici i na papiru,
naravno, moji roditelji na papiru imaju i vanbračne bez papira. Ja nisam za to da se vara, ni slučajno. Iz razloga što to nikuda ne vodi. Ako ti imaš potrebu da budeš sa trećom osobom, ako ti imaš potrebu da budeš sa trećom osobom, za mene postoji rešenje, to je predaš tužbu za razvod, razvedaš je i budeš sa kim god poželiš, jer jednostavno treba živeti sa tim, treba znati da si nekog prevario, onda gledati tu osobu u oči, plašiti se da li će ti poruka stići, da li će saznati, da li će mu neko reći. Tako da ja jednostavno i da ne saznaj i da mu niko ne kaže i da mi ne stigne ni jedna... Jel slušaš, Marko? Slušam, da mu ne stigne ni jedna. I da mu ne stigne ni jedna poruka. Ja ne bih mogla da živim sa tim. Ja bih kad tad priznala. Ne bi to mene mnogo dugo moglo da drži, da ja krijem i lažem. Ja bih rekla, sedi da ti kažem nešto, šta. Prvo bih verovatno počela, da li nećeš da se naljutiš? On bi rekao sigurno ne. Ti bi rekla, on bi se naljutio. Ja bih, da. Rekao bih da li nećeš da se naljutiš, moram da ti objasnim kad bi se meni u braku dogodilo, zato neću da sudem jedino ako se neka osoba promeni, pa onda budem shvatila da mogu da započnem bračnu, da uđem u bračnu zajednicu. Ja to ne bih mogla da krijem, ja sve što uradim kažem kad, sad ili tad, ne tad, nego sad ili kasnije, kao što ste imali prilike da vidite i sa mojom mamom, mislim glupo je uporedivši te dve situacije, ali ja mami sve kažem. Prođe neko vreme, ja kažem, mama, uzela sam 2-3 puta, probala sam, što su me sprdali ovde, mama, idem u kazino, apsolutno sve ispričam, kad, tad, ali sve. Isto tako ne bih mogla da živim sa partnerom u saznanju da sam ga varala, a da to prekrivam, ja bih odmah došla, rekao bih, znaš šta, dogodilo se to i to. Jebala sam ti, majko. Mislim da ti mene ne zaslužuješ, čim sam ja pored tebe imala potrebu da budem sa nekim drugim i to nikada ne bi moglo da mi se dogodi. Što se tiče, bila sam prevarena, da, ali se to tumačilo tako što nismo bili 5-6 dana u ljubavnom odnosu, pa ono kad se dogodilo sa Nevenom Savić, pa to uopšte ne opravdavam sebe. Kad sam štiklirala tu osobu, to ne opravdavam sebe, batinama se ništa ne rešava, nikog na silu ne možeš da nateraš, nikog ne možeš... Tiho! Uspava mi debatu, daj reci nešto konkretno, jebote, živo, reci nešto konkretno. Spavaj ti. Šta me boli ovo, šta pričaš ti ceo život u svom životu? Reka, ajde da završi Miljana, pa ćemo Janjuša da čujemo. Vidjeli ste kako su svi izlagali, došli Miljana, svi spavaju ovde, nemojte da me jebati. Nikog, dok sam stigla, imam baš još podugo da pričam. Ajde. Tek sam počela. Tako da nikada, da, dogodilo se da sam ja bila prevarena, ali ja nisam računala da mi nismo zajedno tih dana, a dogodilo se to jer je on prekinuo vezu da bi ušao u neki drugi odnos. Mnogo sam se loše osjećala, jadno, bezvredno, ni do čega mi nije bilo. Tiho! Brzo sam došla sebi, ali jednostavno... Alo! Pa ne, dosadno je. Stani mu, njez, dobro, ako ti je dosadno, izađi napolje, nek ti skinu honorar. Okej, ja im dajem reč, ti tebi ako je dosadno, izađi napolje. Mnogo si se zavozao ti da određeš šta je dosadno, šta nije. Nastavi, Miljana. Okej, izađi napolje. Izađi napolje, i ti si meni dosadan. I ti si meni dosadan. I ti mene ne interesuje šta pričaš. Okej, hvala. Miljana, nastavi. Tako da, Marko, dogodilo se i meni. Ali posle toga uvek sam živala u nepoverenju, skroz sam izgubila poverenje u tu osobu, nikada više nije bilo isto, uvek smo se mirili, ali smo se vraćali šta si ti meni uradio, a šta ja tebi. I zbog toga, kad smo kod nepoverenja, iz tog razloga, mimo ove kuće, ja nisam smela da se usudim da pođem sa nekim negde u koga nemam poverenja. Tako da, kao što sam rekao,